Zdravo svima, ja sam Nali i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas, kao što vidite po naslovu, radimo jedan mukbang. To znači da ću ja da jedem ovdje nešto i da pričam sa vama. Pre nego što ja počnem da jedem, jedite i vi. I ovaj video snimam iz drugog puta, zato sam ja već počela da jedem, ali prosto šta da radim, tek sam počela pa mogu još malo da se izvlačim na furu. Uglavnom, ja sam išla u jednu poslastičarnicu i kupala sam kiflice, znači to je inače greška. Jer nisu baš nešto ukusne. Nisu dajem antireklamu. Tako da, eto. Evo, ovako izgledaju te kiflice. Sad ću vam pokažem. Ja sam pojela već tipa dve i nisu ništa spec i ne mogu više da jedem njih. Tako da ću odmah prijeći, odnosno nastavit ću da jedem ovaj voćni kup koji sam kupila. Stanite. Evo ga, malo sam ga krenula jesti. Nisam ga, ono, full jela, tako da, mislim, nisam ga ni pola pojela. Tako da, eto, mislim da nije strašno što sam krenula ponovo. Iskreno, mislim da je bolje da sam uzela tortu. Jer ovo nije ništa specijalno sada da vam kažem. Čak su i torte jeftinije od ovog, a mnogo su bolje, iskreno. Danas sam ja mislila da pričamo o McDonald's nagrada. Šta ja mislim o tome, šta mislim o pobednicima i tako. Iskreno, nisam čitala ništa specijalno, sad kao da se prisjećam ko je kakvu nagradu dobio. Već sam odlučila čisto eto po pamćenju da gledam. Ne da gledam, nego da pričam. Bravo, Nale, debil. Tako da, nisam ništa pretraživala, tako da ono čega se setim, to ću da kažem. Iskreno, ja mislim da je Mac malo namešten. Zašto to mislim? Zato što tipa, navodno je publika glasala. Tipa, možeš 10 puta max da glasaš za nekog. I recimo, ne znam da li je to samo do mojih, ali ja mislim da Mac ni ne prati toliko kao stariji ljudi koji su puni obaveza, koji rade. Znači, ona tipa, to je prosto novije. I mislim, ko prati muziku kakvu ja slušam, prosto i moja generacija, oni znaju za to, tako da mislim da su oni glasali. Ja mislim pop numera, ne pop, bože, nego rap. Za rap numeru su bili tipa Džala, Brat, Buba, Koreli, Maja, Birović, onda bilo je još nešto od Džali i Bube, i tipa bio je Baka Prase, to znam, i bili su još tako neki koje ja nikad nisam čula. I tipa, pobedio je nekakav Smokey Mardeljano, ako se ne varam. Ako grešim, ispravite me u komentarima. Ali, mislim, dalje, ne znam koliko je realno da on pobedi, iskreno. Razmislite malo o tome. Pored Džale i Buve. Inače, Džale i Buve su dobili nagradu za poseban zvuk i tako to. To je iskreno super. I mnogo su mi bile gotivne te nagrade što su posle dodeljivali te specijalne nagrade. I Šabanovi čerki su dodelili nagradu kao za Šaban, ali su njoj dali. Ja sam tako počela plačem, ne znam, meni je toliko bilo ono tužno, iskreno. Ne znam što vam kažem. To mi je najtužniji deo bio. Onda došao Inos da peva. O da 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 da. O da da da. Ja bukvalno znam samo deo.
O da, gradu svako za nas zna. I ono, bio si gladan i to. Ja, znate ko je pobedio još? Moja, znači najlepši, moj omiljeni pevač na svijetu. Gazda Paja i Jelena Karleuša su dobili nagradu za najbolju modernu kolaboraciju. I to je to u suštini, za najbolju pevačicu je dobila Nina Badrić. I tako da vam ne pričam sad to. Ja nemam baš puno memorije. Tako da ću da završavam polako. E da, ovo mi sam htjela da pričam. Iskreno, nikome ništa nije pitao jer sam ja toliko nebitna da niste svjesni. Da komentarišem Vojaža i Bagu. Nisam htjela posebno video da pravim o tome. Jer mi je to toliko glupo sad. Mislim, ja sam niko i ništa i sad ja tu nešto snimam, kao jao, baga, prava se ovo, ono, ili blamaž, vojaž. Nema smisla. Znate ko je meni omiljen youtuber? Šta nije baka, lol. Nego je Laske. Ne znam što sam njega pomenula. Dečko je pregotivan. Samo što u mene ne gotivi. No što bukvalno, ja uđem tako u live iz Laske, te ja njega smaram. On zna ono, kad vidi moj user, znači ja, evo je ova smaračica, kontam to misli 100%. Zašto? Ja ono, svaki dan gledam njegove live-ove i videe i onda tako smaram. Najveći fan. Ali, drugi omiljeni youtuber mi je Baka Prase. I da. Iskreno, nisam ni na čijoj strani, zato što... kao, baš me briga za to. Baš me briga, komentariše, bravo. Iskreno, mislim da Vojaža nije baš trebao tako da se gubi u emisiji. Ali, kao, nije sad baka, ni on nije trebao toliko sad milijardu reakcija da pravi na to. Nego ono, da kažu, nisi to trebao da uradiš i to je to, ono je sad sve živo. Mada, brutalan je distrek, iskreno, da se ne lažemo. A Vojaža i Prespicu je svakako negotivi. Kako sam glupa. Ja sam rekla nisam ni inače ni strani, ali sam rekla ja svakako negotivi Vojaža i Prespicu. Mislim, malo su mi cringe, iskreno, kao, ja, ljubav moja Miša, ono, mislim, ja to kad vidim, znate, ono, ja sam jako romantična i to mi malo cringe. I eto, ne više memorije.